Aj muzet ovo ko trofej. Jo, super ideja. Genijalna ideja, samo budite tihi, molim vas. Joj, Snježo, daj meni da nešto napišem. Čekaj. Što ćete, rukavice? Pa te ne ostane mocke. Bože, Dijana, aj. Ej, Don Ante će polutkat ovo vidi. Ajde, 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 ajde. Oh, gledaj. Ajmo, Dijana. Čekaj. Hoću to. Smeko će. Pa dobro, ajde, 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 ajde. Ajde, ajde. Ajde. Ajde.